Pandemija je dovela do toga da su ljudi više nisu, kao što malo preko, ne, nisu bili u mogućnosti da napuštaju Srbiju i da idu u Grčka i bilo gde, na bilo kojoj destinaciji u Evropi i svetu. Pa su se okrenuli našem domaćem turizmu i sami svedoci da smo mi imali puno najezde turista ovde, znači to preprošle godine, za prošle godine. I ovih je bilo dosta, ali prošle godine, onda je došlo do ne ideje, jednostavno mi nismo imali kapaciteta da te ljude smestimo, da ostanu ovde. Oni su dolazili, prođu i odu, nismo imali ideje. E pa smo mi preko Turističke organizacije, čak i preko Fonda za poljoprivredu izdvojili 3 miliona dinara da smo dali, mislim, 12 ili 13 domaćinci koji žele se baviti turizmom na Staroj planini i oni su to, mislim da do juče je trebalo da bude sve u redu, da bi mogli da im isplatimo, mislim da kategorizuju svoje objekte u turističkoj organizaciji, to je jedan od uslovio, da naprave, da dostave ono sve što su potrošili pare. Mi smo, to nije neka suma, po 300.000 smo dali u početku da vidimo kako to ide. Ako bude potrebe, bit će normalno i više, to je tamo gde, i to, i tako i treba, tamo gde treba, gde se više vidi rezultat, tu da više se ulaže. Tako da mi jednostavno imamo to bogatstvo, imamo Zavojsko jezero na 15 km od Pirota ovde je neiskorišćeno, ni jedan objekat da mi nemamo gore, da kad dođe neko da popije kafu, da prespava, ovo, na našu žalost stvarno nemamo jedan objekat. Sad kako je situacija bio sam pre nekog dana gore, nije za priču, jednostavno, jezero ne postoji, samo postoji brana, gore, to je to. Verovatno zbog potrebe EPS je maksimalno koristi to, ali to nije moje, ja sam uvek govorio da mi mora se sedemo sa državom da imamo šta hoćemo od jezera. Da li hoćemo pijeću vodu, kažu da može 2 miliona ljudi da piju vodu, to je jezero kad je puno. Da li želimo da pravimo samo struju ili želimo da pravimo i turizam. Ja mislim da možemo svaki se stvari da uradimo samo jednim dobrim dogovorom i da poštujemo te dogovore. Jer stvarno imati ovde dužine 17 km, stvarno prekrasno jezero, čisto jezero, malte ne može čovjek da pije vodu iz jezera, a ne koristiti ga, znači mi od toga kao grad nemamo ništa. Jednostavno, imamo samo ovo što nam je to elektrana, ova, to, u Prilovcu, to su ti ljudi zaposleni, koliko ih ima tamo, ne znam. I oni primaju plate, pa dolaze, jedna taksa što plaćaju od nama i ostalo nemamo ništa drugo. A možemo stvarno, gledam ja to, pa to da negde na zapadu, to bi bilo interesantno, vrlo interesantno, turistička destinacija u Srbiji, pa možda i šire. Bugari više puta dođu gori i oni, ja sam ih lično vidio, oni dođu, prošetu kolima, ali nemaju gde da se stave. Dođu, pogledaju, slikaju i odu. Nama nije cilj samo to. Nama je cilj da zadržimo te ljude, pa da dođu ponovo, pa da obaveste druge ljude, pa da se to širi, pa da Pirot postane ono zašto mi ispremamo. Ono što mi radimo, želimo da Pirot bude jedan sredan evropski gradić, grad, da ljudi nema da odlaze iz Pirota, nego da odlaze u Pirot. Zato i radimo, zato se radi crve, zato se radi baze, zato pokušavamo da ljudima koji žive ovde ostvorimo neke uslove da se osjećaju, ne se postavljaju u Srbiji, da se kaže samo gradi Beograd. Ne, da se gradi Pirot, da se vidi Pirot. Pa kad dođu ljudi sa strane, kažu svaka čas, ovde je urađeno, lepa sredina, dobro mesto za življenje, zašto se ne bi naselili u Pirot? Ako neko se tako nešto lepo i prijatno. Ali to je to, mislim da mi smo to uradili i vidim da ima dosta zainteresovanih ljudi. Na našu žalost, ja ovo govorim u tim selima, u daljenim selima. Za Vojsku jezu, gore Gostuša, Bela, Pakrašica. Pakrašica se izgradila skroz komplet, čak su i one pojate koje su bile prelemenjene u stambene objekte. Ali, gore Dojki, ja sam malo ga i ta sela koji su daleko, Šugrin, Orlja, Sinja glava, mi moramo podjednako da razvijemo jedno i drugo. Imamo, svako se je lepo na svoj način. Gore je, na primjer, planinski turizam. Ovo možemo da imamo i ribolovni turizam, i preko leta da se kupu ljudi, i preko zime lovni turizam.